Treba da pričaš, a vidiš kako si sad pričala. Ovo sad tvoje izlaganje. Evo, za mene, meni jebeno, znaš kad ja kažem, super si pričala. Prva stvar, ispoštovala si njega kao čovjeka, da kažeš, rekla si konkretno onako kako je u glavu, bez ikakvog ponižavanja, bez ičega, a dala si do znanja za neke stvari, a opet si rekla onako kako jeste, jer bi bilo suludo. Ja bi te gledao drugim očima da ti njega gaziš s kojim si bila 5 godina i da kažeš šta ovo smeće terec u pičku materiju. Ja bi gledao, čekaj malo, pa što će meni danas sutra reći? Nema veze, kad se raziđemo, raziđemo se. Ja nikad za njega loše ništa nisam rekla. Tako je, ali nekad naš ono u situaciji... Niti mogu da kažem ti si osoba, loše. Ti si osoba koja je, ja sam sličan takav, ali koji se ništa ne smiri. Ovo što je Marko rekao, tebi dodo, pa ti odmah grizaš. Razumiješ, a rekao je jednu stvar, dobro, što bi pogotovo ti, ako se ne slažeš nečijom majkom da živiš, kod nekoga da ovo dono, pa danas sutra ovakva situacija da se desi, pa ti moraš dolaziti tamo i svađati se s njima oko nečega. Čovjek u životu sve sam treba, razumiješ? Ali nekad ti si toliko i pametna i eloquentna, inteligentna, da uvijek možeš i dobro rezoniraš i neke stvari reći onako kako jeste i da bude ispravno, kao što si sad govorila. Ispravno za Dejana. Filipe, ja sam svaki put ispravno govorila, ali evo ti nisi pola stvari slušao. Da nakon. Nisi slušao. Imala sam ta dva ispada gdje sam rekla to što nisam trebala i to je okej, to sam priznala. Ali nikad nisi slušao moja izlaganja. Ali nekad ne možeš podnest da ti niko ništa kaže. Zato što ne mogu da podnesem, jer ne može niko da se miješa u porodičnu situaciju gdje nije bio. Ali u realitiju smo. Pa dobro, jesmo. U realitiju smo. Ali pusti znači da ispričam ja, pa da donosi sud na osnovu toga što sam ja ispričala. A ne na osnovu onoga što drugi kaže. Ok, ali ti si prva isto koja kad... Ne, ja uvijek prvo saslušam što ima ko da kaže, pa onda reagujem. Da, ali isto dodaš ovo ono, ljudi se... Kasnije, ko će, imaš izlaganje 15 minuta, ko će sve popamtiti? Odmah ti neko nešto suflira ili dobace ili te demantuje. Razumiješ? Ja samo volim kad ti neke stvari razumiješ, kad si konkretna i kažeš neke stvari tako, tako i tako, ja, meni bi se gadilo da ti ustaneš i pljuješ po njemu. Ili po bilo kome, ja ne kažem da to radiš ili da si radila. Nego bi mi se gadilo da vidim to. Ja opet, nikad neću pljuvati po njemu jer on to nije zaslužio. Jebote, Bog ne da žena ništa da ju se kaže. Ne može ništa reći, ne može ništa dodat, ne mogu ja, ne može niko. Aj vodi sama, aj ti samo pe. Evo, ja od ovog momenta više neću razgovarati. Ni s tobom sa strane u nijednoj situaciji, ni za stolo. Aj ti sve. Aj ti mašuj slavu i sve, i ti pričaj, postavljaj pitanje i odgovaraj i donosi sudove i sve. Pa ti se može nešto reći? Ja nikad skočila, ja nikad. 100 puta ti. 100 puta u nekim situacijama se popišala direktno na njega. Sa nekim svojim odgovorima. Ja vidi ovo ono, koji sa mnom? Jel ti ne da to? Ne možeš nikog saslušat, ne možeš ništa čuti. Sve krivo tumačiš, gledaš i svoje prizme. Luđačke te ne slušaš, nego jedno slovo ne čuješ da ti paše. Ja te razumijem, jer sam ja sličan. Pa ali ja sam sličan, ali ja kažem da sličan sam. Evo, ide ona. Jebem ti sunce, te uvijek s kretenima posla imam. S kretenima? Tu jebote živote, jebo, ja dođem lijepo da kažem nešto i razgovaram. Ona ovako. Viš kako vređaš, opet isto radiš. Sinoć se izvinjavaš, sad opet isto radiš. Jebote sunac, ništa ne mogu reći. Jebote sunce te jebo, ništa ne mogu reći. S kretenima uvijek imaš posla. Ništa ne mogu reći što mrzim takve ljude. Evo ja nisam kreten s kojim što mrzim takve ljude. Što mrzim takve ljude, što i ne možeš ništa reći. Kako onda možeš da i voliš? A u najpametniji na svijetu su. Najpametniji, ne može niko ništa dodat, sunce ti jebem. Ko da si Boga za jaja fotel, Einsteinu ženu. Sam ja lud, jebote, jesam ja lud poremećen. Sjedi. Odmori.